Dobar dan. Dobar dan. Srećan rad. Hvala. Je sve u redu, kompletan sastav? Jeste, bez problema teku glasanje. Od početka je bilo sve? Od početka smo otvorili u 7 sati, bez nikakvih problema, sve teče po propisu kako treba. Broj birača je izašlo parlamentarnih 823, treba da izađu. Za lokalnih 825, do sada su izašli 142. Za jedne i druge? Za jedne i druge, normalno. Da. Imali neki posebni problema? Znači, trenutno nema nikakvih problema. Onako dolazi od ovih kontrolora? Da, bio nam je u kontroli CESIT. Aha, a recite mi, obično ovi koji su nepokretni idete posle... Da, sad ćemo posle 11 da primimo šta treba da odemo kod tih nepokretnih i do 11 sata primamo ko treba da ode kod njih. Ja, je stiglo da? Stiglo je nešto, čekamo još 11 sati. Aha, koliko sati sad? Sad je 5 do 11. 5 do 11. Još 5 minuta. Imamo ih već ukupno negde oko 10. Da, recite mi kako se zovete? Nebojša Rangelov. Lepo sarađuju. Svi su birački okay, odbori. Tako je. Koliko ih imate? Rade po pravilu koji smo dobili. Koliko ih imate? Trenutno ih imamo ovamo i za mene od negde oko 46. Bole mi. Dobro. Hvala vam puno. Molim. Neka se sreće. Hvala. Kako rekao se zovete? Nebojša Rangelov. Hvala.